oni bukvalno nama nisu smeli da se ja. I ako smo mi nailazili i teli duđim u lift, oni bi izlazili ili uvek je uz njih bio neko i, i tako dalje. Pa i siguran sam da i sam taj čin Ovaj, a, silaska nisu doneli a, odluku Iglač. o tome oni, nego im je bilo naređeno. E sad je pitanje da li su morali ili ne da, da prihvate, ali bez obzira prošle vreme a, tije su se neke stvari izgladile. Meni je izuzetno drago da, da recimo Dino kad dođe danas Rađa ili Kukoč u Beogradu, da oni budu dočekani ponovo sa istim, a, sa istim aplauzom i ljubavlju kao što su bili dočekivani kad su igrali Zigoplastiku.